poštovanje. Tražim puno poštovanje za građane rastu manje. I nek odrasli dobro čuju, od sada me svi poštuju. Više niko nije u šali da me nije zvao mali. Odrasli su vlada vlast što imaju veći rast. Nek ozbiljno shvate mene i nek počnu da me cene. Više niko nije u šali da me nije zvao mali. Tražim puno poštovanje za građane rastu manje. Nema veze, nije profesor čuo. Ajde, dajte drugaru aplauz. Bravo! Alo, Ravnopravnost tražim s pravom. Više niko nije u šali da me nije zvao mali. Bravo, veliki! Bravo! Eto, ja to tako nikad ne bih mogao. Baš sam tužan. I zato neka me oduva vetar. Neka me zalepi za banderu kao poster. Neka mi se nešto još gore desi kad ništa nije fair. Kažu mi, uči, od toga se zdravo raste. Kažu mi, bez muke nema ni pomuke, moraš biti vredan. Ali kako kad mi sve upropasti jedan učitelj nepravedan? Jao, pa komu samo dade tu diplomu? Jao. A deco, ali se vama desilo tako da imate problema sa vašim učiteljima? Ne. Pa vi imate divne učitelje. Eto, vidite, mi imamo jednog malo problematičnog. Jer znate, u našem odjeljenju ima jedna Mima. I ono uvek, kada odgovara, sve se nešto, znate, prenemaže. A kada pogreši, ona kaže, ja nije mi dobro, moram do WC-a i tako. Naravno, elegantno uzmem i dobacim i kažem sve što imam. A učitelj me samo pošalju u ćošak. Ni krivog, ni dužnog, verujte mi. A to mi, znate, ne ide u prilog, jer onda me celo odjeljenje izaziva ćošak. Sada da pita vas, deco, nešto profesora, da mi kažete onako u poverenju, hoćete? Da! Jel neko od vas zaljubljen? Ne! Ko da? Ja! Bravo! Aplauzite! Bravo! A hoćeš li slučajno da reći kako se zove? Nikad! A je tu među nama? Nije tu. Dobro. A ima li da je još neko zaljubljen? Ja! Pa vas dosta ima zaljubljenih ovdje. Jel? E pa dobro. Znate, kod ovih momaka, kada naiđe zaljubljenost, tad se ne zna šta su veliki, šta mali odmor. A posebno poblesave kad se među njima nađu oni. Zato, da ne ispadne da ja nešto lažem, mi ćemo vam sada pokazati kako to izgleda. Nisu dečaci za mene, ali ne zato što sam još uvek mala, nego slušam starije žene, pa kažem neka hvala. Molit ću lepo, pa zašto bih samo ja sudove prala? Zašto bih samo ja kuću sređivala? Zašto? Zašto bih se samo ja njemu stalno predavala? I zašto samo ja usisavala? Molit ću lepo i još sam mala. Ali znam da dečaci nisu za mene. U početku ljubav cveta, ali kasnije sve nizbrdo krene. Znate, zaborave na one prave trenutke. Male jubileje preskoči ćutke. Izgube smisao za humor, žale se na hroničan umor. Kada se samo za njih sredimo, oni ne primećuju. Zaborave na one prave sitnice. I što je najgore, misle da neke druge devojčice. Sve sam ja na vreme doznala. Neke dečake, dvore njihove mame, mi ćemo radije ostati same.